uve. Ne smeta, što smeta? Kaže, koji ste vi polirani? Nije smo. Družimo se, super nam je, lijepo i meni njemu u životu, prijatelji smo i to je sve. Tako da, eto, evo vidite. Okej, u suštini on nema djevojku, ja isto dečka nemam, dobila sam posle dosta tih nekih pitanja, a zašto nemam odgovori, zato što trenutno prosto nema muškaraca koji su za mene i to je sve. Evo, meni se možeš da pozdraviš. Najpitanje za nas dvoje, da li postoji nešto više između tebe i Mensura osim prijateljstva, ošti? IT. Dobro, nema, stara nema ništa više, družimo se, gledamo se s vremena na vrijeme, kad sam ja u Crnoj Gori, gledamo se s vremena na vrijeme, družimo se, pričamo, dijelimo neke naše internet fore, šale, dešavanja prestani. Tako je, pa ne. I to je sve, čuti, i to je sve, stvarno. Tako je.